Fiskulturna sala u Stragarima, koju su do pre par godina koristili samo učenici osnovne škole Julijana Ćatić za minimalne potrebe nastave iz fizičkog vaspitanja, sada je dostupna svim meštanima ovog sela, ali i žiteljima okolnih mesta. Rekonstrukcijom fiskulturne sale značajno je unapređena bezbednost učenika i omogućeno neometano obavljanje nastavnih aktivnosti i tokom zimskih meseci u punom kapacitetu. S obzirom da je proteklih meseca dok se sala, pre nego što je sala urađena, imali smo poteškoće i dosta puta se desilo i da se oklizamo i da padnemo dok je bila kiša, dok je bilo loše vreme i onda ovo za nas stvarno, mislim ja sam još malo u školi, još nekih 10-15 dana, ali opet ovo je za mlađe generacije jako značajno i znači će im da tu možda vodi neke sportove, da bave se nekim sportom i jednostavno za fizičko vaspitanje, bit će im lakše mnogo. Parket nije bio dobar za igranje bilo kog sporta i onda deca su i padala i povređivala se i sad kad je grad Kragujevac odlučio da nam sredi fiskulturnu salu, to je se poboljšalo i onda verujem da će da bude bolje u sljedećem periodu. Dosta nas je povređivalo tu i bilo je dosta smetnji zato što smo volevi, mi inače volimo da imamo zajedničke fizičke aktivnosti i to nekada nije moglo da bude izvedeno zbog rupa po parketu, zbog raznih prokišnjavanja i nam je mnogo drago što će sljedeće generacije, pošto mi sada idemo, da imaju lepu salu. Značajno je zato što prije smo bili u lošim uslovima i sad nam je lepše, možemo da igramo lepo i sve igre, košarku, fudbal, lepše jednostavno. Časovi fizičke aktivnosti sada će biti unapređeni, a mališani će imati priliku da se oprobaju u svim sportovima. Nastava je bila ograničenog kapaciteta, nismo mogli u potpunosti da realizujemo sve nastavne programe, prvenstveno iz bezbednostnog aspekta, zato što je parket bio u jako lošem stanju, sala je prokišnjavala, ovom sanacijom krova i parketa moći ćemo u 100% da realizujemo ceo nastavni proces. Pored nastave fizičkog vaspitanja za ceo kraj bit će dobro zato što će se ova sala koristiti za druge klubove i sportske sekcije, samim tim kroz školski sport, a i ostale grane sportova primarnog pospešit će se razvoj sporta u celom kraju. Ovde orbitiraju više sela, ne samo Stragare, nego bit će značajno i za sva ostala sela, kao i za kulturno-umetnička društva koje neguju folklor i tradiciju. Koliko ova škola ima učenika? Oko stotinak učenika. Stotinak? Da, sa svim područnim odeljenjima, da, tako. Dobro, i u zimskim mesecima, pretpostavljam da niste imali gde... Pa kažem, imali smo, ali je bilo jako ograničenog karaktera. Znači, nekih 20% smo mogli da realizujemo, ali sve to nebitno su na to da je sala bila jako nebezbedna za decu. I ovim bi, i u moje lično ime i ime škole, želeo da se zahvalim gradskim vlastima što su uvedeli tu potrebu i što su sanirali salu, tako da bi deca mogli da nesmetano obavljaju fizičke aktivnosti. Fiskulturna sala u osnovnoj školi Julijana Ćatić u Stragarima ima oko 1500 kvadratnih metara i više od 400 sedećih mesta. Ovu školu sa područnim odeljenjima u Gornjim Stragarima, Maslošajevu, Vlakči, Ramaći i Ugljarevcu pohađa stotinak učenika. Osim za potrebe učenika ove škole, sala će se koristiti i za mnoge van nastavne aktivnosti. Sala je napravljena pre više od 20-ak godina, bila je u funkciji do pre jedno 5-6 godina. Posebno u ovom gornjem delu je došlo do, da kažem, u delu parketa nije mogla da se koristi u tom delu sala, tako da je nismo koristili u svom maksimumu kao što je trebalo i kao što ćemo od sada koristiti fiskulturnu salu. Na koji način ćete iskoristiti salu? Pa prvenstveno u nastavi fizičkog vaspitanja, potom mnoge van nastavne aktivnosti će se realizovati u njoj, kao i, da kažemo, druge. Uglavnom ovde vršimo priredbe učenika i mislim da ćemo na taj način i da opravdamo sve ovo zbog čega smo danas ovde.
ja bih iskoristila priliku da se zahvalim prvenstveno gradu Kragujevcu, gradonačelniku, gospodinu Predragu Stevoviću, koji je danas ovde s nama, jer su prepoznali potrebe i zapravo ovim našim učenicima su omogućili približno iste uslove ili čak i bolje uslove nego uslove u gradskoj sredini. Prvenstveno zahvalnost je od strane dece, a i moja lična. Član Gradskog veća za sport Predrag Stevović naglasio je da grad Kragujevac posvećuje veliku pažnju razvijanju osnovne sportske infrastrukture u ruralnim sredinama upravo zbog razvijanja sportskog duha kod mladih. Za rekonstrukciju sale iz gradske kase izdvojeno je više od 1.000.000 dinara. Danas smo imali tu čast i privilegiju da jednu salu koja je bila u devastiranom stanju vratimo prvobitnoj nameni. Ovde je uloženo oko 1.100.000 dinara. Počeli su radovi oko 1. maja. Sa velikim ponosom grad Kragujevac je danas imao priliku da ovu decu gleda kako se raduju jednoj potpunoj rekonstrukciji ove sale. Ovo je sad jedna od najreprezentativnijih sala sa sedištima koje Kragujevac danas ima. Danas sa velikim ponosom mogu da kažem da grad Kragujevac ima decu za ovu salu i sa velikim ponosom mogu da kažem da će ova sala i dalje imati ovu decu za ovu salu. Ovo je nešto što je izuzetno važno gradu Kragujevcu, da pokažemo da ulaganjem u osnovnu sportsku infrastrukturu ne ulažemo samo u vrhunski sport. Vrhunski sport iziskuje velika finansijska sredstva koja Kragujevac odvaja, i za uzvrat imamo odlične i velike rezultate, ali s druge strane, ako ne ulažemo u ovakve stvari, mi nećemo imati decu za te iste vrhunske sportove. Nama je od izuzetne važnosti i stavljamo prioritet, a i gradonačelnik nam stavlja prioritet, da ulaganjem u osnovnu sportsku infrastrukturu omogućimo deci pristup osnovnoj sportskoj infrastrukturi. Ako to radimo, decu vraćamo sportu, decu vraćamo zdravlju, i spašavamo ih modernih tehnologija kao što su i tableti i mobilni telefoni, vraćamo ih osnovnom onom igranju i druženju, onu koju pruža sport. Urađen je potpuno devastiran parket koji je bio u takvom stanju da ovde nije mogla ni lopta da se baci. To će vam potvrditi i direktorka i nastavnik fizičkog, gde nisu ni jedne osnovne fizičke aktivnosti mogle da se odvijaju u njima. Sanirali smo krov koji je upropaštavao parket, tako da je ovo bila sveobuhvatna rekonstrukcija i ona je sad apsolutno stoji za ponos našeg grada. Ostalo je samo krečenje, ostalo je taj jedan deo koji će se srediti u narednom periodu i da ona bude potpuno rekonstruisana. Dakle, koliko novca i da li je sav novac iz lokalnog budžeta? 1.100.000 dinara, do zadnjeg dinara je iz budžeta grada Kragujevca. Kulturno-umetničkim programom i prikazom osnovnih sportskih i gimnastičarskih veština mališana ove škole, fiskulturna sala u Stragarima svečano je otvorena i predata na upotrebu svim meštanima ovog sela.